mislio da ga dosta. Čemu se govori? Ova naš Spakon, malo pa se gledao sa prace tako da. Eksplozivno. Ovaj fura kao neki tajlanski stil ovoga. Loša mi te. Znam ja ovo. Moj trener njega ispredio. Jo, još jednom tijelo i moj trener tu neće. Treba snim. Treba snim. Treba snim.
napada je. Ugrađe suhu, ko bole umove. Thank you.
So, wir haben den Vorpreis-Sieger tonight von Eddie Morgan.